koristimo sve zakonom dozvoljene mogućnosti. Dakle, mi imamo 154 radnika u stalnom radnom odnosu, a još nekih 41, 2 do 45, skoro do 200 radnika. U jednom trenutku je bio, smo bili na broju od 201. Dakle, imali smo 201 radnika. Dakle, to je ono procenat 10% od stalnog radnog odnosa na koji imamo pravo preko privremenog rada, kako se vezuje, privremeni poslovi, rad na određeno vreme, a ostatak do nekih 30 ljudi je preko agencije. Tako da, eto, imamo, nije to onaj neki maksimum koji bi nam trebao, ali da kažem neki optimalni broj s kojim, eto, valjda dobro vršimo posao. Ja sam stalno uveren da mi dosta radimo i da dobro radimo. Ove sad, možda sam ja subjektivan, ali uzimajući obzir u stvari sve te delatnosti koje imamo, koji je to ogroman posao i način na koji ih mi završavamo, mislim da je to, da je to dobro i da je u redu. A što se tiče gradske rasvete, efekat je posebno sada sa poskupljanjem električne energije, sa tom velikom opštom svetskom težnjom da se štedi električna energija, efekat je ogroman. Dakle, mi smo jedan od retkih gradova koji ima rasvetu koja je štedljiva, koja troši 5 ili 6 puta manje struje nego što bi trebalo. I efekti su i finansijski, dakle, pored manje potrošnje vi imate i manje ili zbog povećanja cene iste račune, ali da toga nije bilo, računi bi bili mnogo veći, tako da je to dobar trend i ja mislim da, čini mi se da sada i Niš ide na izmenu sijalice i na tu efikasniju varijantu, da će mnogi gradovi krenuti, to je jedan veliki plus. Na sreću mi smo i u tome opet bili prvi ili među prvima, što je za svaku pohvalu.